la mia non è presto in San Francisco, scrivo che l'abbia scelto per il tempo. Samo ko i plači, plači i kroz suze izbaci. Kroz suze izbaci, ne na drugi način. Moj ne plače, ne vrlo neki drugi način kroz backa. Samo ne fiknut, na sekundi moš bolu pa sve ovo. Ja ga držat ne mogu. To se očekiva, ne? Ma znam, odvratno za vidjeti. To se očekiva. Otvori vrata, Miks. Ne može, to je. Ne mora slušati vaše debi sranije. Čuje se sve. Bolje izbaci je tako na taj način. A možeš, dobro si. Sigurno. Možeš, hvala ti. Ne moj, ako ti nije dođe. Dobro si. Sigurno. Jesam. Ajde. Hvala ti. Šta ti prolazi kroz glavu? Ajde, naglas. Ništa, praznina. Šok. Odvratan, odvratno videti. Ogavno. Mislim da mi se prebacuje. Znam, očekivao sam ja to i ranije. A to ću sad reći kad sam ja očekivao. Nego opet je bilo ono u posvesti, ajde, neće se j**ati na televiziji, znaš. Prostim i jednostavnim riječima. Seks je blaga stvar. Znao, ispričali smo to. Dobro, j**a, znao sam, nije mi isto znati i videti, j**a, mamu u p***u. Nije isto, znati, vidjeti i... Teška greška. Upala mu vas jedno osmo. Debilčino poremećena ona. Daj mi alkohol, ugasio sebi cigaru u ruku. Nemam. Ajde, da ću pušiti. Pogledaj ovo rupa. Moram da skrenem. Kretenčino poremek, sad bi... Si sebi kriv. Ja ću da te bijem, ne moraš sebi da nanosiš bol, ja ću da te bijem. Kretenčino poremećena. Sve bi sebe rasekao, bi se preko cijelih leđa. A to je. Da uvijek zapamtim ovu situaciju, cijeli život. Da mi bude za nauk. I hoćeš, verim. Našo, dosta trajni ožiljak. Dovoljeno na srcu, nam potreba. Ne vidi se, ali to je. Ovo će ti ostati... Ko možda neće. Nisi mi dao. Kad prestane ljubav, bit će ti kao da ništa nisi vidio. Sad može više da. Ti žensko.